Možem da počnem? Jel nemaš ništa protiv Mija? Kakvo neprijatno iznenađenje. Žao mi te, Suzy. Mrzim ljuto. Uvek mi postaje loše od njega. Prestani da se smiješ, Mija. Bolje pogledaj šta je kod tebe. Kinder jaje, kakva sreća. Obožavam čokoladu. Mislim da nema ništa ukusnije na svetu. Suzy, zatvori usta i pomeri se. Ali što da radim? Ja ne želim da jedem ovu ljutu papriku. Možda će čokolada sve ispraviti i onda će ona biti ukusnija. Morat ću to da proverim. Sekund, neće da žurim, imam bolju ideju. Što to radiš? Ne smiješ samo da poližeš čokoladu. Treba da pojedeš sve. Znala sam da nećeš dozvoliti. Dobro, vidi. Lako ću ovo uraditi. Neće se čak ni oznojiti. O ne, unutra kao da je počeo požar. Izgleda da će ovdje trebati dobra zaštita. Ne mogu više da izdržim. Gorim! Jel bi mogla da dišeš vatrom na drugu stranu, Suzy? Izvini, ne kontrolišem se. Hitno treba nešto da popijem. O da, ovako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje? Nije valjda da se sve završilo. Odlično. Zašto se smeješ? Svo lice ti je pokriveno džađom. Nadam se da je ovako bolje. Samo ne ovo! Moje čokoladno jaje se istopilo. O ne! To je spalo slučajno, iskreno. Kakve ima veze? Sada svejedno ne može ništa da se ispravi. Oho, poklon je ostao ceo. Super. Vidi, ovdje je još jedno Kinder jaje. Cool. Ovo je prava sreća. Treba da skinem sa njega omotač upravo sada. Ovako je mnogo bolje. Mogu da probam. Joj, malo da zaboravim da umočim jaje u čokoladnu fontanu. Sigurna sam da će ga to napraviti još ukusnijim. Daj meni. Nemoj ni da sanjaš, Suzy. Pokvarila si jedno čokoladno jaje, ovo nećeš dobiti. Cicija? Nova jela, cool. Hajde da ih otvorimo zajedno. Vidi, to su popiti. Izgledaju super. Ja želim prvo da se poigram sa svojim. Čudno, dugmac se ne pritiskaju. Ništa ne razumem, nije valjda polomljen? Ne znam. Probaj da pogledaš bliže. Jao, probušila sam ga. Sad je ovdje rupa. Sve ovo veoma čudno. Usput, moj popit tako ukusno miriše. Probat ću da ga liznem. Ovo je gumene bombona. Kakvo lepo iznenađenje. Sigurno je moj popit može da se jede? Zašto ne mogu da zagrizem? Suviše je tvrd. Juj, kako boli. Udarila sam sebe po licu. Sljedeći put nećeš sve stavljati u usta. Izvini, nemam vremena da se ometam. A vreme je da se zauzmem svojom marmeladom. O da, čokolada ga je napravila još lepšim. Božanstveni ukus. I ja bih htjela, Mija. Daj mi barem malo pače. Ne. Eto, znala sam. Morat ću samo da sedim i da igram. Stop! Izgleda da sam nešto smislila. Probat ću da zalijem svoj popit čokoladom. Sigurna sam da može da ispadne nešto dobro. Hej, gdje ćeš ti, Suzy? Treba da stavim ovo u frižider da bi se čokolada stegla. Ovako, odlično. A sad ću malo sačekati. Mislim da je gotovo. Može da se vadi. Sjajno. Čokolada se stvrdnula. Uskoro ću moći da probam. Gdje si bila, Suzy? Sad ćeš sve shvatiti. Sipala sam u svoj popit čokoladu i stavila sam u frižider. Vidi kakva mi je tabla ispala. Ovo je prelepo. Mislim da se može još dodati čokolade. Gotovo. Vreme je da probam. O da, prelepo. Čokolada se topi ustima. Ne sumnjam da je ukusno. Hoćeš mi dati da probam? Znala sam da nećeš, Cicio. Nema veze, svejedno ću dobiti svoje. Izvini, Suzy, ovaj pop-it je sada moj. O, kako su prijatni dugmići. Želim non stop da ih pritiskam. Zavlači. Ne mogu da prestanem. A nije lepo da uzimaš tuđe? Tebi svejedno ne treba ovaj popit, daj ga meni. Šta si uradila? Mija, pocepali smo ga. Suzy, gde si? Jao, popit je pokvaren. Nije trebalo da ga uzimaš. O, polovina također nije loša. Možda si upravo. Da, cool, radi.
Jedva čekam da otvorim. Onda napred. Je li ovo klip kukuruza? Možda će se tebi više posrećiti. Gledaj. To je sladoled na palici. Bila si u pravu. Zašto život nije fair? Ja bih voljela da budem na tvom mestu. Mogu da te poslužim. Hvala. Što radiš, Mija? To nije smešno. A ja mislim da jeste. Samo sam htjela malo da se zabavim. O, prelepo. Savršeno se slaže sa čokoladom. Ispao je pravi sladoled. Bilo bi lepo osjetiti taj ukus. Mislim da sam već rekla da mogu i bez tvoje pomoći. O, da, dobro mi ide. Mogu da učim ljude kako da jedu sladoled sa čokoladom odozgo. Mislim da bi bila bolja od tebe u tome. Božanstveno. Zar ti se ne čini da je ovdje malo hladno? Ne mogu da se pomerim. Hej, šta je sa tobom? Mija? Čudno, nikakve reakcije. Zaledila se? Pa je odlično. Mogu da probam sladoled? Sad me sigurno niko neće sprečiti. O, ovo izgleda prelepo. Veruj mi, Mija, mogu da se nosim sa sladoledom kao i ti. Naučit ću te ja pameti. Jel mi se učinilo ili si nešto rekla? Izvini, ništa ne razumem. U redu, sad ću te ugrejati. Sigurna sam da će mi Brenner pomoći. Pa, kako si, Mija? Jel ti postaje bolje? O, dobro je, ponovo mogu da se pomeram. Hvala, Suzy, spasila si me. O ne, moj sladoled. Pojela si ga. Mislit ćemo da je to mala nagrada za pomoć. Jel tako? Onda ćeš morati da pojedeš ovu kukuruzu također. Možda će čokolada učiniti je ukusnijom? Sad ćemo to provjeriti. Da, nije loše. Fuj, a sada već nije nešto. Osjetila sam pravi ukus. Šta si zamislila, Suzy? Sjetila sam se da od kukuruze može nešto da se napravi. Za to će mi trebati zrna. Sve ostalo može da se baci. Ali šta će ti tiganj? Nije valjda da još nisi shvatila? Želim da napravim kokice. A za to zrna moraju kako treba da se ugreju. Joj, lete mi pravo u lice. To nisam predvidela. Eto, moje jelo je gotovo. Cool, to je odličan plan. Znala sam da će ti se svidjeti. U ovom obliku volim kukuruz mnogo više nego ranije. Jedino što nedostaje slatka glazura od čokolade, ali to ću odmah popraviti. O da, prelepo. Sad je moje jelo potpuno spremno i može se probati. Nema sumnje da je ukusno. O da, fenomenalno. Želim još. Suzy, podsjetit ću te da smo mi najbolje drugarice. Pa šta, sad treba da te poslužim? Pa dobro, hvataj. Ali ti mašaš usta. Ciljaj bolje. Ništa ne mogu da uhvatim. Izvini, imam loš vid. Ti čak ni ne pokušavaš da pogodiš. Jednostavno sam se umorila. Daj mi kokice. Poješću ih bez tvoje pomoći. Zapravo oni su moje. Daj mi. Eto, prosula si sve. Treba brže hvatati ustima. Cool. To nije fair. A ja mislim da je sve fair. Kokice meni, a kanta tebi. Super, nova hrana. Ovog puta ja hoću da budem prva. O, Coca-Cola, cool. To je tačno. Posrećilo ti se. Pitam se šta si ti dobila? Brokoli? Samo ne ovo. Ja hoću Coca-Colu. Ha, gubitnice. Nemoj da mi se smeješ, Mija. Šta ti je, uopšte se ne smijem. Samo se radujem svom uspehu i zamišljam kako ću sad piti kolu sa čokoladom. Hajde da ne gubimo vreme. O, da. Kakav osvježavajući ukus, super. Vreme je da doživim nešto novo i da dodam čokoladu. Nema sumnje da će ona moje piće učiniti još boljom. Sjajno, flaša je ponovo puna. Ali zašto ništa ne curi? Izgleda da je piće postalo previše gusto. Nema veze. Uspeću. Hajde. Šta je to? Promašila sam i nisam pogodila usta. Jao, moje lice je prljavo. Kako si trapova? Svima se dešava, ništa strašno. O, kako je to ukusno. Spremna sam sve da poližem. Wow, izgleda da je to stvarno mnogo dobro. Posluži me. Pa ne, imaš brokoli. Hajde. Hvala što si me podsjetila. Nikad ti ovo neću zaboraviti.
Kupus toliko smrdi da treba hitno da ga prelijem čokoladom. Fuj, u ovoj situaciji ni ona nije pomogla. Jednostavno odvratno. Ovo nikad nikome ne bih preporučila. Ne pokušavaj da me sažaljevaš. Morat ćeš da završiš ono što si počela. Ako tako insistiraš, u redu. Ali veruj mi, ništa dobro od ovoga neće biti. Mojmice, plašim se da ovo stavim u usta. Bolje da to uradim brzo. Možda tako neću imati vremena da osetim užasan ukus. Jao, i dalje odvratno. Jadna ja. Ostalo još mnogo. Treba da požurim. Iskreno rečeno, čak mi te je malo i žao, Suzy. Ali to ti neće smetati da me teraš da radim ono što neću. Takva su pravila, prestani da plačeš. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Jesi zadovoljna? Oho, kod tebe stomak kao u nilskog konja. O ne, sad će nešto da bude. Suzy, stani. Fuj, ugušit ću se. Izvini. Jao, kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo cveće je za vas. Baš lepo. Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Moći ću kokicu i mančmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako, odlično. Probat ću kolač. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne. Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti u ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Jao, početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolada će učiniti ih još ukusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Hej, zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? Neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi ustima. Poželi mi sreću, Mija. O ne, nešto nije u redu. Promašaj. Jao, isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode. Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode ustima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno, ali uspjeću. Vidjet ćeš. Mija, podcrvenela si. Zato što gorim. Osjećam vatru u ustima. U pomoć. Jao, šta da radim? U šoku sam. Mogla si mi samo dati čašu vode. Mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Ako jedeš što pre, smrad će nestati.
To je najgora stvar koju sam ikad vidjela. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše je sama. Baš si dobra. Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam. Yummy! Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje. Ispalo je super. Kako lepo. Ipak ću probati. Ne i još jednom ne, već sam ti rekla. Sjetit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo poklopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne diraj moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliću ga čokoladom i probat ću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladna lepinja će biti kao desert. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unaprijed. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. Baš sam lepo ručala. Vreme je za nešto slatko. Hajde već završavaj. Sad čekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostala je samo lepinjica. Kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendviča. I izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Gotovo. Drago mi što si završila. Sad mogu probati svoju tortu. Ali kako da je uzmem? Znam, moram je iseći. Tako će biti zgodnije da je umačam u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati. Dođi ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravu slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sjećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasco u fontanu. A vidjet ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kap je sasvim dovoljno. Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je se zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Moram mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć. Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina? Mada to više nije važno. Bitno je da mi je postalo lakše.
Ja sam gospođica Guska. Ćao, devojke. Wednesday, vidi, Guska. Pa šta? Nasmeši se. Tako je bolje. Nacrtajte me. Vreme je krenulo. Super, možemo početi. Prvo ću uzeti crnu boju i napraviti konturu. A sad ću obojiti nos, nogice, telo i krila. To je to, divno. Baš je slatko. Obična guska je dosadna. Bolje nacrtati neko čudovište. Da, tako je. Cool. Ups, vreme je isteklo. Završila sam, pogledajte. Odličan crtež, svaka čast. A sad pogledajte moj. Kakav užas. Ne, to ne valja. Enid pobeđuje. Dođi ovamo, dušo. Bravo, drži Enid. Pa dobro. Volim te, mali moj. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. Vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Ok, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow! Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, oduvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj, čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovdje. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo? Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka nije ispekla? O ne. Oh no! Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday.
Konačno. Ti dobiješ kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina je sad tvoja. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam pizzu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, to je čudno. Enid, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Kakve lepe torte. Spremna sam da odaberem ukras za svoju. Wow, gumene crve. Super. Mila, vidi koliko ih ima. Sad je tvoj red da okreneš krug. Mislim da ću dobiti nešto ružno. Znala sam. Pravi crvi. Odvratno. Uj, kako su strašni. Ne mogu to staviti na svoju tortu. Nema šta da se radi. Htjela ili ne, moraš. Zatvorit ću oči da ne vidim ovo. Mamice, kreću se. To je tako užasno. Zašto tako malo? Treba staviti još. Nisam mislila da si tako žestoka, Kate. Mislila sam da si moja prijateljica. Znam da to nije baš prijatno, ali ja nisam kriva za to. Kakva su pravila? Ne želim to stavljati u usta. Crve će se pomerati. To sigurno neću preživjeti. Odvratno. Treba odmah da pojedem tortu bez svega. Uj, svejedno je gadno. Torta je upila ukus crva. O ne, izgleda da mi nešto puzi po licu. Ne. Opet crvi. Kako su mi dosadili? Čak i u kosu su ušli. Kada će se sve ovo završiti? Možeš li da paziš? Jedan crv je upravo proleteo pored mog nosa. Dobro što si sve pojela i ostali su samo moje gumene crve. To je najbolji ukras. Sigurno sam da će ne samo ukrasiti moju tortu, već i učiniti je ukusnijom. Vidi kako je divna. Izgleda zaista neverovatno.
A kako je ukusno, nemaš pojma. Spremna sam da pojedem celu tortu odjednom. Ovo je ekstra kombinacija. Kate, mogla bi da me častiš? Daj mi bar jedno pače. Molim te. Šta to pričaš? Nemoj se ni nadati. Nisam očekivala drugi odgovor. Nema veze. Naučit ću te ja pameti. Je li to napad? Branit ću svoju tortu. Vidjet ćemo ko će biti jači. Brani se. Ti se brani? Umem da napadam? Kakav udarac? Dobra si. Za tortu sam spremna da uradim sve. Jao, izgubila sam. Neću moći da probam tortu. Sjetit ću ti se toga. Smislila sam novi plan. Šta to radiš, Mila? Sad je sva torta sigurno tvoja. Odlično. Prljava si. Ponovo sam spremna da prvo okrenem krug. Jao, oduvat će me. Kakav jak vetar. O ne, nema šanse. To su čili papričice. Konačno si dobila nešto gadno. Da vidim kako ćeš se snaći. Sigurna sam da je ovaj put sreće na mojoj strani. Dobila si gumene oči? To nije fair. Zašto? Sve je fair. Tako je odlučila sudbina. Pogledaj kako lepo moje oči izgledaju na tortici. O Bože, to je najbolja kombinacija ukusa. Pamtit ću ovu tortu za uvek. Hoću i ja da je probam. Šta još? Ti me nisi častila, neću ni ja. Luda si, za malo me nisi povredila. Ali sad sigurno nećeš prilaziti mojoj torti. Šta će mi ova viljuška? Ješću rukama, tako je ukusnije. Tako mogu staviti više u usta. Mogu zamisliti kako je to ukusno. Blago tebi. Upravo si, ali postoji jedan minus. Torta se prebrzo završila. Ostalo je samo gumeno oko. A šta ako ga bacim i uhvatim ustima? O ne, promašila sam. Ne razumem kako se to dogodilo. Ovo je poklon od sudbine. Ipak sam uspjela da probam žele. A sad jedi svoju tortu sa čili paprikama. Hvala što si me podsjetila. U redu, počet ću od ukrasa. Inače, sviđa mi se kako izgleda. Pogledaj kako se ove boje dobro slažu. Sada ćemo saznati kakav je ukus tvoje torte. Jel te baš interesuje? Izgleda da neću nigde pobeći. Morat ću da je probam. Već osjećam kako je ljuta. Ne volim čili. Zašto tako malo? Uzmi nekoliko odjednom. Vidjet ćeš da se to neće dobro završiti. Nije mi te žao. Hajde, jedi do kraja. Gotovo. Nadam se da si sad zadovoljna. O ne, izgleda da će početi požar. Mamice, gorim. Izgleda da sam ipak preterala. Nisam je trebala terati da jede toliko. Drži se, Kate. Poliću te vodom. Kako dobro. Hvala. Stigao je moj red da okrenem krug. Kaktus? Ajoj. Ali, bodljekavije. Kako da ga jedem? Čekajte, ovo je neka greška. Krug se zaustavio na pomfritu. Okej, prevara nije uspela. Tako je, mene ne možeš prevariti. Sad ja okrećem krug. Osjećam da će dobiti nešto ukusno. Žvaka, moj osjećaj me nije izneverio. Jao, koliko različitih ukusa. Mogla si mi dati bar jedan od njih. Ne, želim da probam sve. Mislim da ako kombinujem boje, bit će baš lepo. Bože, kako ukusno miriše. Jedva se suzdržavam. Ispada baš lepo. Volela bih da i ja imam takvu tortu. Nije obavezno koristiti sve žvake za ukras. Jednu mogu pojesti ovako. Upravo si. Vidi, napravila sam srce. Wow, baš slatko. Mislim da će odlično dopuniti celu kompoziciju. To je genijalno. Ti si divan poslastičar. Hvala. Napokon je stigao najvažniji trenutak. Može se probati ono što sam napravila? Ne sumnjam da je ludo ukusno. O da, upravo si 100%. Neće se zaustaviti dok ne pojedem sve. Kate, ali sva si se uprljala. Gde su ti dobri maniri? Priznaj da mi samo zavidiš. Jao, potpuno sam zaboravila da mogu naduvati balon od žvake.
Možda je bolje stati. Ovaj balon ne plaši. Prevelik je. Moram da prekinem ovo. Izvini. Šta si uradila? Mila, zbog tebe sam sva u žvaki. Nisi normalna. Ali ti si kriva. Rekla sam ti da se zaustaviš. Joj, kakav bodljikav kaktus. Ne mogu da ga jedem. Smisli nešto, to je tvoj problem. Imam jedan plan. Pokušat ću da ga ostvarim. Mislim da ove makaze neće pomoći. Treba mi nešto manje. Ovi su također preveliki, ali manikirne makaze su taman. Vreme je da ošišam svoj kaktus. Znači, to ti je bio plan? Genijalno. Hvala. Nadam se da ću moći da pojedem tortu sa kaktusom, a da se ne povredim. Ali zašto tako dugo? Spava mi se već. Hej, probudi se. Šta to radiš? Bolelo me. Hajde brže ukrašavaj svoju tortu i jedi već. Znam, treba narendati kaktus, tako će mi biti lakše da ga koristim kao ukras. Vidi kakav ravan sloj. Odlično sam se snašla. Drago mi je zbog tebe. Vreme je da probaš to. Pa, kaktus je malo gorak, ali sve u svemu nije loše. Odlično. Oho, koliko proizvoda. To je super. Siguran sam da ćete iz tog moći da spremite ukusnu pastu. Dobro, pokušat ću. Odakle da počnem? Verovatno prvo treba skuvati špagete. Treba ih staviti u vodu. Ovako, odlično mi ide. Ali zašto špagete ne ulaze u šerpu? Pokušat ću da ih trpam kašikom. Smislila sam bolju ideju. Samo ću prelomiti špagete na pola i to je to. Jao, Jane, teško tebi. Nema veze, sad ću te naučiti. Treba uzeti špagete, pažljivo ih staviti u vruću vodu i sad čekati malo dok omekšaju i uđu u vodu. Bako, ne bi trebalo da vi učite devojčicu. Ovdje ima profesionalac. Spremit ću domaće špagete. Mnogo su ukusnije od kupovnih. Treba će mi brašno, jaja i malo soli. To je to. Testo je gotovo. Hoću da ga obojem u crno, zato ću koristiti mastilo sipe. Potpuno je bezbedno. Potrebno je bukvalno nekoliko kapi. To je to. Pustit ću testo da malo odstoji ispod folije. Nisam sigurna da će stići da napraviš jelo. Bako, sve je pod kontrolom. Vreme je da razvaljam testo. To je najteži deo, ali uspeću. A sad ću uzeti specijalni nož i seći ću testo na trake. Pogledajte kako je mekano. Sigurna sam da će moja pasta biti najlepša. Testo posipam brašnom. To je to, može se kuvati. Stavljam u vodu, mešam i čekam. Bitno je da se špagete ne zalepe. Sad mogu staviti ih na tanjir. A sad ću spremiti preliv. Po mom mišljenju, morski plodovi se najbolje slažu sa špagetama. Zato ću ispržiti male hobotnice i stavit ću ih gore. Izgleda baš čudno. To je vrhunska kuhinja, nemate vi pojma. Dodat ću još sos i to je to. Bobby će biti oduševljen. Mislim da moj unuk više voli kečap. Jane, šta radiš? Pokušavam da izvadim špagete iz šerpe. Ovo uopšte ne liči na špagete. Mislim da je bolje baciti to. Moram hitno smisliti nešto drugo. Znam, uzet ću gotove kineske nudle. Bob ih mnogo voli. Otvorit ću, dodati začine i preliti vrućom vodom. Ovako mi se sviđa da kuvam. Ovo izgleda jadno. A meni se sviđa. Wow, koliko jela. Ne znam odakle da počnem. Jao, fuj, mrzim hobotnice. Odvratne su. Ali špagete sa kečapom mi se baš sviđaju. To mi je omiljeni sos. Sigurno je to baka spremala. Kineske nudle, baš lepo. Jako ih volim. Ne, zašto mi je tako ljuto? Izgleda da je neko preterao sa začinima. Ali to je bilo baš cool. Volim ljuto, tako da su pobedile ljute nudle. Šta moj unuk želi ovaj put? Eto, spremite mi čips. Kako god, dušo.
Nemam pojma šta da radim sa tim krompirom. Ne brini, Jane. Baka će ti sve objasniti. Prvo treba očistiti krompir, a sad treba ga iseći. Zatim sipam u tiganj što više ulja da bih dobila hrskavu koru. Uključujem tiganj na najjaču i sipam krompir u tiganj. Izgleda jednostavno. Hvala, bako. Pokušat ću da ponovim. Prvo čistim krompir. Čini mi se da radim nešto pogrešno. Čudno, zašto mi je ostalo tako malo pače? Pa, sad sečem krompir. Super. Zatim sipam ulje u tiganj, uključujem šporet i pržim krompir. Ne, Jane, ne radi to. Jao, kako vruće, opekla sam se. Trebala si polako da stavljaš krompir u tiganj. Skloni se od šporeta. Kuvanje očigledno nije za tebe. Ma daj, sve će biti u redu, vidjet ćeš. Jane, zbog tebe sam skoro zaboravila na svoje jelo. Opet ću spremiti nešto posebno. Moj čips neće biti napravljen od krompira, već od tortilja. Biće još hrskaviji i ukusniji nego obični čips. Isečenu tortilju bacujem u vruće ulje. Pogledajte kako tvrči. Tako i treba. Gotovo, može se vaditi. To se zove nachos, ako niste znali. Nedostaju samo začine, sad ću ih dodati. Treba lepo servirati jelo. Stavit ću nachos na crni tanjir. Umjesto začina ću uzeti sir. Svi ga vole. Jao, kako ukusno izgleda. Jedva se suzdržavam da ne probam. A kao ukras dodat ću malo povrća. Jao da, skoro sam zaboravila. Treba još sok od limete. To je super kombinacija. Pogledajte kako sam je ravno isekla. Wow, ja bih probala takvo jelo. Moj krompir nažalost ne izgleda tako lepo. Izgleda da ću opet morati da bacim sve. Čekajte, smislila sam nešto. Moram staviti što više začina, onda će se ništa neće vidjeti. Ovako sipam što više začina. Izgleda već malo bolje. To je baš zabavno. Sad mogu to sve staviti na tanjir. Nije loše. Vidim da ste se svi trudili. Prijetno, Bobby. Probaj brže. Pa dobro, prvo ovo jelo. Fuj, koliko začina. Ne sviđa mi se. Ovo jelo izgleda mnogo bolje. Oho, je li to stvarno nachos? Cool. Jao, je li to sirni sos? Ne volim ga. Jelo u sredini je najlepše. O, hvala, dušo. To su kure? Tako je, Jane. Koristit ćete ih za spremanje torte. Super, odmah ću da krenem. Nije ni čudo. Znam da ti i tvoj brat mnogo volite slatko i baka je najbolja u pravljenju torta. Bela kora se savršeno slaže sa kremom od vanile. Kao što vidite, moje jelo već izgleda ukusno. Pola posla je urađeno. A sad ću ukrasiti tortu čokoladicama. Bobby ih obožava. Šta još da dodam? O, znam, ove bombonice. Izgleda savršeno, svaka mi čast. I na kraju dodat ću malo Skittles bombona. To je to, završila sam. Zar to nije čudo? Nije loše za amatera, ali to se sigurno ne može uporediti sa profesionalnom tortom. Moje torte se služi u najboljim francuskim poslastičarnicama. Jeste primetili kako brzo sve radim? Vežbala sam mnogo godina u kuhinji. Sečem tortu na pola ovako, a sad ću dodati malo kreme na vrh. Odlično. Za sad izgleda jednostavno, ali to je tek početak. Verujte mi, bit ćete oduševljeni. Stavljam drugi deo torte na vrh ovako i vadim sredinu. A sad ću to staviti na stranu. Jel vas možda ovo podsjeća na nešto? Uskoro ću dodati boju i sve ćete razumeti. Ljubičasta, plava i svetloplava. Da, to je duga. Kao što vidite, nisam se džabe trudila. Dajte mi još malo vremena i bit ćete šokirani. Ema, opet izmišljaš neke gluposti. Priznajte da vam je krivo što vi to niste smislili. Pogledajte koja lepota. Pa to je divno. Jao, zagledala sam se i potpuno zaboravila na svoju tortu. Moram je brzo završiti. Izgleda malo čudno. Šta da uradim? Znam. Pokušat ću da ostvarim svoju ideju.
Ne razumem šta će ti ova stvar na vrhu. To je tajna. Uskoro ćete sami vidjeti. Pa, jel vam se sviđa? Oho, nisam očekivala to. Nadam se da će se Bobby svidjeti. Dušo, spremni smo. Da, vreme je da probaš naše torte. Wow, koliko slatkog. Jau, to je duga. Ukus je božanstven. Super, Emma, bravo. A ova torta ima mnogo čokolade. Također mnogo ukusna, bako, super je. Ostala je posljednja torta. Izgleda kao ogroman ledeni breg. Ali ipak je Emma pobedila. To. Ovo je posljednja runda. Pije mi se kakao sa mančmelovima. Napraviti piće je baš lako. Sigurno će uspjeti. Niko ne može spremiti kakao bolje od bake. Treba će mi domaće mlijeko i kakao prah. Stavit ću što više praha da bi ukus bio maksimalno čokoladni. A sad ću to sve dobro promešati da ne bi bilo grudvica. Mislim da čokolade ipak nije dovoljno. Dodat ću još. Polomit ću je na kocke da bi se što pre otopila. Vako, to izgleda super! Odmah sam ti rekla da sam najbolja u tome. Sipam kakao u svoju omiljenu šolju i to je to. Rano se radujete, bako. I još nikad niste probali moj kakao. Samo pogledajte kakva tekstura. Odlično. I nikakvog mlijeka, samo pavlaka za kafu. Treba ih dobro umutiti mikserom da bi ispala nežna pena. Sad sipam to na vrh. Jao, za malo nisam zaboravila na ukras. Marshmallow i malo čokoladnog sosa. Pa, priznajem, to izgleda mnogo dobro. I ja umem da pravim kakao. Izgleda da nešto nedostaje. Tačno, šlak. Treba staviti što više, Bobby ga mnogo voli. A šta ako dodam još i oreo? Mislim da će odlično dopuniti moje piće. Ni malo bombona neće škoditi. Slatke slamke, čokoladni sirup i šećerne konfete, to je to. Posluži se, Bobby. Nije loše. Wow, koliko slatkiša. Mogu i jesti i piti odjednom. Cool. To je veoma ukusno, savršena kombinacija. O, bako, to je tvoja čaša. Prepoznajem je. Žao mi je, ali piće nije nešto. Ostalo još jedno, sad ću da ga probam. O, nije loše. Ali prvo piće mi se više dopalo. Da, ja sam najbolja. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O, da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Kako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurnom. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koji od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže.
sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Dobedit ću. Jedna, još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna, to je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Tako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarilo si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. Fuj, izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki poklon. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će taj da shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaje. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila?
Uzimamo jedno jaje. Ups. Uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć, sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu da jesti zauvek. Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Društvo, želim prvo da otvorim svoje jelo. Wow, to je žvaka, kako cool. Drago mi je što sam je dobila. Kakav miris, jao. Još nisam stavila žvaku u usta, a već mi je ukusno. Šta to radiš, Tome? Zapravo moraš da sačekaš nas. Hajde da vidimo šta je ispod mog poklopca. Opa, ja sam dobila žvaku, ali mnogo više nego Poli. Sviđa mi se takav raspored. Moram je odmah otvoriti. Šta to radiš, Kate? Svo smeće leti u nas. Drago mi je što si završila, još samo da ja otvorim svoju porciju. Ja ovdje 100 pakovanja žvaka. Kako da otvorim to sve? Pokušat ću da iskoristim ventilator. Super, uspeo sam. Tome, mogu li da uzmem malo od tebe? Nema šanse, Poli. Poli nije ništa dobila. Pa šta, imam svoju žvaku i prva ću je probati. A vi čekajte dok ja završim. Kako ukusno. Sad mogu naduvati balon. Gubitnica, opet ti ništa ne ide? Znam šta da radim. Samo treba da uzmem ručnu pumpu. Pogledajte. Sad ću naduvati najveći balon na svetu. Odlična ideja. Ispalo je baš lepo. Stavit ću balon na štapić i sad čuvat ću ga za uspomenu. I ja bih voljela da imam takav balon, ali pošto nije moj, morat ću da ga se otarasim. Izvini, Poli. Sjetit ću ti se toga, Kate. Eto ti. Jao, skoro sam pogodila. Nema veze, doći ćeš ti meni. Ali ne sada. Trenutno imam važnije posla. Moram pojesti puno žvaka. Poli, dozvoljavam ti da gledaš ovo? Mislim da ćemo morati dugo da čekamo. Kate je tako spora. Oho, vidi, duva balon. Konačno mogu da se osvetim. Šta si uradila, Poli? Bio je tako lep. Oko za oko, balon za balon. O ne, izgleda da sam slučajno iščupala svoje obrve. Moram ih odmah vratiti. Nadam se da će izgledati normalno nakon svega što se desilo. Prestanite da se smijete. Tome, imaš šta da radiš? Iznenađujuće, ali ovaj put se slažem s tobom. Treba će mi dosta snage i vremena da pojedem toliko žvaka. Nisam mislio da je to tako teško. Već sam se preznojio, a vilica mi se jedva pomera. Eto, sad mogu da duvam balon. Uspeo sam. Tome, stani, to je previše.
O ne, pukao je. Kao da je bomba eksplodirala ovdje. Kako si tome? Ne mogu da mrdnem, zalepio sam se za sto. Po tradiciji ja moram da počnem. Aha, Skittles, to je čak bolje od žvake. Da vidimo kakve porcije smo dobili Kate i ja. Oho, imam baš puno bombona. A ja imam još više. Ne mogu čak ni da prebrojim sve to. Polly kao i uvek nije imala sreće. Kako ste zli? Nema veze, jednog dana će se i meni posrećiti i onda vas sigurno neću častiti. Jaha, u pakovanju je bila samo jedna bombona. To je već previše. Morat ću da jedem jako sporo da bih uživala u svakom trenutku. Baš sam brzo pojela, šteta. Nego šta si mislila, gubitnice? Ja mogu dugo da jedem svoju porciju, ali neću to da radim. Što bi bio spor kad imam toliko slatkiša? Ekstra. Kiselo i slatko istovremeno. Sviđa mi se to. Stop, nešto sam smislio. Verujte mi, moj plan će vas iznenaditi. Da bi ga ostvario, treba izvaditi sve bombone iz pakovanja. Spreman sam da potrošim malo vremena na to. To je to. Idemo dalje. Sad bombone treba rasporediti po bojama ovako. Nisam mislio da je to tako zanimljivo. Pa, skoro sam završio. Pogledajte kako lepo izgleda. Mogu li da uzmem jednu? Super, Tom nije ništa primetio. Dakle, mogu uzeti još nekoliko bombona. Kako sam lukava? Ne razumem, gde mi nestaju slatkiši. Čini mi se da ih je bilo više. Polly, to si ti. Ok, naučit ću te ja. Samo ću staviti ovdje mišolovku i sipat ću gore bombone. Tako da se ne vidi. Vreme da uzmem još malo. O ne, moj prst. Odakle je ovdje mišolovka? Mislim da sam ga slomila. Tom, znam da si to ti sve napravio. Nisi trebala da mi kradeš bombone. Inače, već sam završio. Sad mogu da uživam u ukusu svake boje. Ciciju, uzela sam par bombona, pa šta sad? Nema veze tome. Platit ćeš za ovo. Šta je to, Polly? Ogroman ventilator. Eto, oduvala si mi sve slatkiše. Dobro, što su moji tu? Jedva čekam da ih probam. Počeću od vrha. Da vidimo šta je unutra. Kako lepo izgleda. A ukus je još bolji. Volim da kombinujem različite ukuse. Prvo pakovanje sam pojela. Vreme je da otvorim ostala. A šta ako budem uzimala bombone direktno sa stola? Da, nije loše. Nastavimo. Baš mi se sviđa. Još više sam ogladnila. Sad me nećete zaustaviti. Jasno, to će dugo trajati. Mogu da budem u telefonu ili da se igram sa Popitom. Hajde bolje da se borimo prstima. Ne mogu više. Puna sam. Onda ćemo mi pojesti ostalo. Kako da ne, sama ću. Šta to radiš, Kate? Šta će ti toliko tanjira? Moraš biti strpljiv, Tome. Uskoro ćeš saznati. Pogledajte kako sam lepo poređala bombone, a sad ih treba politi sprajtom i vidjet ćemo pravo čudo. U tanjiru će biti duga. U stvari, što vam objašnjavam, sad ćete sve sami vidjeti. Počelo je, gledajte. Oho, kako si to izmislila? Izgleda magično. Stvarno baš liči na dugu. Ja sam vam rekla, ove boje su prelepe. Super.